финала, она именима. И говорю за очувати духовност, очувати людскост је оно што је изнимно битно, но исто тако једна велика политичка борба. Расправе о устошама и партизанима су иза нас. Пред нама су расправе о роботима, о умјетној интелигенцији и то исто тако порука и за нашу владу. Концентрирајмо се на то, размишљајмо о будућности, а повјест оставимо и за нас, заедно обучавамо је, учимо из нје, али повјест не можемо живјети, живјет ћемо друга, што је наша будућност.